iskreno i da mi zarastu u ovoj nedelji, ne bi ništa mako. Proroka dođe 2-3 puta nedeljno, čovjek koji ima želju da dođe. Ni proroka ti nije došao samo jednom, čovjek ne može doći malo. Žurku nismo imali, zadatke ne ispunjujemo. Znači, evo, ako se... Evo, znači da plaćam što niste imali žurku. Plaćam. Što se tiče ljudskih katastrofa, znači, ako ima zadnog katastrofa, može da se poredi Božem u prosimski Rušimu. Znači, tako ide ova kuća, od kako su ti gledali. Što se tiče ljepote i dobrote, lijepa si ko ja. Eto, toliko mogu da ti kažem. Možda se vataš da ti imaginare, naoče izgledaš kod CC Mulo, ali ima veze, ti si ovako super lik. Mama, kad te rodno reka ti izvini, ja ti se stvarno izvinjavam na sve ono što sam ti rekao, stvarno si takva kakva si. Džak, za smeće nikad nije bio veće. Mi će ti pa priči gre se. Napravi avion pa se voze. Što se tiče ove nedelje, Dragica, cura, znači, vidiš da je premoto dečko, pokušaš na jedan mogući način, nemaš potrebe za tim, a ćuš u plafon. Znači, ja tebe kapiram, nema...